Deluxe. Jesi tu? Jel si tu majka da se izvine? Jes. Daj mi je. Nije očaj dok uzme nešto. Aj zovni je. Mama! Dođi. Udi ga, ne ovaj treba. Alo, Bona. Šta ste i pričala malo prije? Jel to kulturno tako djetetu od 10 godina psuješ? A šta? Šta on radi sa 13 godina u 12,5 sati? Jel? A? Igram kancera. Šta on radi u 12,5 sati na kompjuteru? Igra kantera. Šta će on igra kantera, ne zna hodat? Još 1 na 1. Šta bola, šta ti 1 na 1? Znaš ti igrat kantera? Ultra u didakcija, koš 1 na 1. Haj molim se. Jel ti majka tu još? Jes. Hoće li ona kantera 1 na 1? Hoće sa tvojom. Hoće, Dobro je, pitaj. Arija. Kako Dobro se je ma- više. Šta bo, šta je dobro, Bona? Nemoj meni Kako dobro je. ti je sramota i tebe i tebe? Šta, Bona, jel? Ti tu u zube prospije. Pa će ti Moj vidjeti. stariji sin je haker. Ako te nađe, bit će ti belaje. Znaš, Jel smiješno, ja? Nek ti prohaka pičku, mamo. ujebem li ti majku koja te tako grodila kulturno. Nek ti mala proćala Znaš. brka. Idi u 3. Nek ti majka malo sine, pocucla. Ne, ja, majko, nemoj tako govorit. Još čula? Klem po jedna. Mora onda babo sine. Nema babo, pogine u ratu. Ja živim u domu i nismo da... Disconnected from your channel.